Sad čekaj, Miro, Miro, zašto kvariš? Mirjana, nemoj da kvariš. Danas mi je divan dan, mome Vuku rođen. Danas mi je divan dan, divan dan, divan dan, mome Vuku rođen dan, rođen dan. Živeli, živeli, srećni mi bili, žive i do finala stigli. Divno, divno, 10 zorica, čačak, predivna torta.